Dunja Čobanović i Sonja Božinović uspešne su bicikliskinje iz Šida i ovim sportom bave se oko 3 godine. Medalje su odavno prestale da broje jer njihov polazak sa startne linije u većini slučajeva predstavlja osvajanje neke od medalja. Treninzi su, kako saznajemo, redovni i naporni. Treniramo svaki dan, nekad napravimo jedan dan odmora nedeljno, ali to je retko, ali uglavnom to je svaki dan. Da li su treninzi naporni? Da, dosta. Koliko je značajno imati dobar bicikl, imati opremu i dobar bicikl? Pa znači puno, pogotovo zato što sad već vozimo veće trke i ozbiljnije to postaje sve, pa sad znači dosta. Zahvaljujući dobroj saradnji Biciklističkog saveza Srbije i ambasade Turske, 11 najuspešnijih biciklista u našoj državi dobilo je nove bicikle marke Salcano, a među njima su Dunja i Sonja. Obično treniramo svaki dan i tokom nedelje možda bude tako jedan odmor pre trku i tokom dana odradimo oko sat, sat i po 2 sata, sve zavisi. Koliko je važan dobar bicikl za pobedu, za uspeh, do zlatne medalje? Pa uvek znači neki poklon tako koji možemo da dobijemo, posebno tako kad dobijemo biciklove od saveza i iz konkurencije u konkurenciju to sve više i više znači, zato što tako imamo više prednosti da pobedimo. Put do uspeha nije lak i do njega se ne dolazi preko noći, kažu nam ove simpatične i uspešne sportiskinje. Pored redovnog treninga, dosta vremena posvećuje se servisiranju bicikala koje se uglavnom obavlja zahvaljujući entuzijazmu, putem razmene ili uz podršku roditelja, jer je budžet u Obašićka kluba prilično skroman. Novi dotočkaši spadaju u red vrhunskih sa najmodernijom opremom, a ovi vredni pokloni odavno su rezultatima opravdani.